Učenici 3. i 4. razreda ekonomsko-trgovinske škole juče su predstavili svoje poslovne ideje u okviru javnog časa preduzetništva, čime su pokazali svoje znanje, ali i kreativnost. Svi su morali da osmisle biznis planove svojih preduzeća i kroz prezentaciju pokažu poslovanje tog preduzeća i opravdanost odabira delatnosti. I samo tu izrada prezentacije, izrada biznis plana, pokazali smo svoje sposobnosti koje smo stekli tokom četvorogodišnjeg školovanja u ovoj školi. Samo ste vi spremali prezentaciju ili ste imali pomoć sa strane? Profesorka je aktivno učestvovala, pomagala nam dok smo mi najveći deo istrpeli. Profesorka je bila tu da nas usmeri. Ti si danas prezentovala svoju poslovnu ideju, a sa tom poslovnom idejom učestvovali ste i na sajmu. Kako je bilo na sajmu i šta ste predstavili? Jesmo, predstavili smo Zdravka Zalogajka, to je naša ideja, priprema i prodaja salata od voća i povrća. Na takmičenju je bilo, to je predstavljalo novo iskustvo, stekli smo nova znanja i osvojila smo drugo mesto. Cilj ovakvih časova na koje su dobrodošli svi jeste da učenici prezentuju sve ono što su naučili tokom školovanja, ali na mnogo interesantniji način kroz konkretne primere poslovanja. Deca koja su vredna, koja su radna, koja imaju neku ideju i tu svoju ideju razvijaju, znači kroz rad u toku godine, kroz izradu biznis planova i prezentacije onoga što oni misle da je u ovoj sredini potrebno i čime bi se oni bavili eventualno kao nekim biznisom. Znači jako je zanimljivo videti na koji oni način razmišljaju i šta su oni kao mladi ustanovili da nama nedostaje i da bi bilo eventualno potrebno. Osim što su imali i tremu, pokazali su za srednjoškolski nivo odlično znanje. Vi ste ih pripremali, čuli smo iz njihovih izjava koliko je bilo teško raditi sa njim. Nije bilo teško. Bilo je teško povezati teoriju sa praksom, neformalno stečena znanja i formalno stečena znanja u celinu, ali su bili veoma motivisani i to nam je olakšavalo posao. Javnom času preduzetništva prisustvovali su profesori i đaci ove škole, a prezentaciju fiktivnih preduzeća učenika pratila je i Suzana Ilić, načelnica opštinskog odeljenja za privredu. Utisci su baš pozitivni, s obzirom da su to srednjoškolci i s obzirom da je to prvi njihov javni nastup ove vrste i naravno maturanti i pod utiskom i kamera i svih ostale medijske pratnje današnje, mogu reći da su pokazali vrlo visoko znanje iz materije koju, a iz javnog nastupa, što zaista veoma im predodređuje neki uspeh u životu. Odabrali su odlične ideje i u svemu sam vrlo zadovoljna ovim načinom prezentacije. Sudeći po razmišljanjima i idejama učenika ekonomsko-trgovinske škole, privreda u opštini Stara Pazova i sa novim naraštajima ostaće jedna od najrazvijenijih u Srbiji.